Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Ekipa emisije Lepše od Pariza ove jeseni bila je gost etno sela Rajski Konaci u Leušićima, nadomak Pranjana u Takovskom kraju. Kako su domaćini Jeftovići bili sprečeni zbog poslovnih obaveza, na naše veliko iznenađenje, a i zadovoljstvo tom prilikom, za domaćina Rajskih Konaka imali smo Nenada Gladića, u narodu poznatijeg kao Lepog Brku. Naime, Lepi Brka se nedavno preselio iz Beograda u Podnos Subjela i napravio saradnju sa današnjim domaćinstvom u održavanju gastroradionica i drugih tematskih događaja. U prošloj epizodi Brka nas je rajski dočekao sa slatkim i rakijom od šljive. Predstavili smo deo smeštenih kapaciteta maestralno adaptiranih u pomoćnim seoskim objektima. Brka nam je spremao mokru pitu sa suvim šljivama i orasima. Degustirali smo deo izuzetne gastronomske ponude Rajskih Konaka, a posebno nam je bio zanimljiv razgovor o motivima njegovog nedavnog bekstva iz grada u selo. Na početku današnje epizode nastavljamo razgovor o tradiciji bavljenja seoskim turizmom Rajskih Konaka, domaćina porodice Jeftović. Zoranov stric Slobodan je počeo još 2005. godine i to je bilo ono vreme još kad su svi, maltene i komšiluk i porodica, mislili da je to potpuno suluda ideja, ko će ovde da ti dođe, šta je ovde zanimljivo i tako dalje. Umeđu vremenu smo naučili šta je to zanimljivo kad odeš malo u prirodu, kod pravih domaćina naravno. I evo sad, koliko to već godina traje, naravno ovo u startu nije ovako sve izgledalo, to je bilo onako klasično seosko domaćinstvo, ona zgrada tamo je recimo bila štala. Sada se unutra nalazi apartman koji ima saunu. Da bome da krave onomad nisu koristile saune, ali i nekako je to raslo, malo po malo. I evo, sad smo tu u ovom stvarno sjajnom predalu. U svakom slučaju, poenta je u tom nekom porodičnom duhu, gde je neko započeo, pa nastavili i to sad negde ide svojim tokom. Ovo mesto definitivno ima budućnosti. Rekao bih da pripadamo generaciji koja se sve više zaokuplja idejama povratka prirodi, zdravijem životu, u krajnjoj liniji odlasku da živi na selo, ali pri pomisli na blagodeti konformizma gradskog života, sve te ideje odmah padaju u vodu. Nešo, evo iz prve ruke, reci nam, kakvo je tvoje dosadašnje iskustvo, pošto si sa porodicom nastavio da živiš na selu? Pa to je to, nekako, kao kako je na zimi na selu, pa realno bolje u Beogradu, pre nam očiste put, ako se i desi da nešto nema struje, pa opet, mislim, dođe struja. Svi su to nekoj panici, šta se dešava sa komforom života? Pa komfornije je život, u stvari. Komfornije je. A pogotovo ako se setimo od pre par godina kad smo bili zatvarani po stanovima, mislim, jednostavno, ako ništa drugo, neka vrsta slobode. Ne neka vrsta, nego sloboda. Ako su vas zbunile ove plave žaluzine, nije Santorini i dalje smo u Rajskim Konacima. Pazi, nisi prvi koji ima to asocijaciju, ono kad slikaš ovo kao, gde smo, Grčka. Pa dobro, opet ima tu puno tih detalja koji mogu da te odvedu i ovamo i onamo, ali ipak znaš da si tu negde u srcu Srbije i da si manje više kod kuće. Tako je. Ova jedinica zove se štala. Pazi, štala.
To još nismo imali. Gde ćemo biti smešni? U štali. Ju, pa kako to? Pa evo ovako sad. Da vidimo najlepšu štalu u Srbiji. Ovo je elitna štala. Posebno je intrigantno šta se dešava iza ovih vrata desno. Pa pazi. Ovde je kupatilo. To je jasno. Ali ovo je ono što je magični moment. Štala sa saunom, a? Jel čuješ? Ostao sam bez teksta. Fasciniran sam. Ali pazi sad, nije ovo kraj. Dakle, ovo je, da kažemo, prilično mali apartman, ali ima i saunu, i kaljevu peć, i kupatilo, a tu je i spavaća soba. Sve što vam treba za komfor, a zimi je toplo i prijatno. I to je kaljeva peć koja greje prostorije i gore na spratu. Ima i gore. Aha, mislili su na ekonomiju. I pazi sad, imaš još jednu tuš kabinicu. Za brzo razbuđivanje ujutru posebno sam fasciniran i bračni krevet. Posebno mi se dopada što je ceo prostor oplemenjen raznim vrstama literature. Da. Ako padne kiša, da je slušamo uz knjigu. I ako nestane internet. Da ne prizivamo da se gledaoci ne ljute. Ova štala ima i sprat. Ima, kako da ne. Stepenice su uvek zabavne deci. Vole ih najviše. Gore, dole, da. U prvoj sobi imamo još jedan bračni krevet. Jeste. Ovo je, da kažemo, mala soba, ali taman onako fino ušuškana. I ima i svoje prozorče sa super pogledom. I za spavanje, ljudi, generalno, kad dođu ovde, malo vremena provode Svi se brinu kakav će smeštaj da bude, u stvari najmanje vremena provode u smeštaju. Svi izađu napolje, nečim se bave ovako. Ali naravno, kad je vreme spavanju, uvek je dobro imati dobar smeštaj. Naravno. I ovde ima još jedan bračni krevet, ali sad i naravno televizor, šta ćemo bez toga, ne može. I evo je, još jedna soba. Baš je prostrano. Ozbiljni kapaciteti. Čini mi se da je ovo za decu. Ma da. Taman da ih roditelji ostave na miru. Da ih, pa nekoga da ostavi na miru. Da vlada sloga na odmoru. Na spratu je još jedno kupatilo, pa da pokažemo gledaocima. Pa ovo je praktično zasebna jedinica. Evo ga, tu je i kupatilo. Koji opet ima, čak evo, tuširanje s pogledom, samo treba da se rašire zaves. Milina. I to ti to. Mlekar. Mlekar nego šta? Kakva kreativnost. Pa iz štale u mlekar, to je ta mleko i sirevi sve ide ovde. Žuto zbog žutog sira. Hajmo unutra. I još jedno ljubavno gnezdo. Malo je manje nego druge jedinice, ali je preslatko. Pa jeste. Tu je naravno bračni krevet. Tu je još jedan za ova mala smetala. Ako baš, da, šalim se, naravno. Ovde niko nikome ne smeta. Koliko kaljavih peći. Naravno, eto, to je nešto što se praktično provlači kao tema svuda. Da li svaki apartman ima ovo posluženje okrepljenja? Pa, čini mi se da je svuda bilo. Nisam baš proveravao, ali znam da kad se dođe mora da ima drva, mora da ima i ovo goriva, tako da to je to. I naravno mora da postoji kupatilo, opet finih dimenzija. Neprikosnoveno je čisto. Sve baš kako treba. Postoji još jedna jedinica autentičnog naziva. Ambar. Ambar. Hoćemo u ambar? Nego šta? Hajde. Vitraž na vratima i raj za dvoje. Jeste za dvoje. I ono što treba da pomenemo, neki od ovih objekata su zaista u originalnim dimenzijama vrata su u originalnim dimenzijama. I moraš malo da se pokloniš kad uđeš, jer ipak ja baš nisam nešto mnogo visok, ali može se desiti da bitna stavka, jako važno. Sve ostalo je komfort. Apsolutno. Tu je opet i peć. I ovo je neki kutak za, da kažemo, ovde nema onog dečijeg kreveta. Oko nas su uspomene na pretke i tradiciju rajskih konaka. Pa dobro, to je opet onako, znaš, kao, zašto ljubičasto? Pa zato što neka kukla pa se ide. Sad imamo i ljubičastu boju. Slaže se uz roze vrata kupatila. Sve kako treba. Tuš kabina, sve ima. Za dvoje, milina. U prethodnoj epizodi Lepi Brka nam je predstavio autentičnu pitu od šljiva i oraha, poslasticu,
prste da poližeš. Ne moram da vam ga hvalim kako kuva, jer sam siguran da to već znate. Tokom spremanja pite predstavio nam je i gastronomsku ponudu rajskih konaka, posebno onu tokom kuvarskih radionica, team buildinga i raznih događaja i manifestacija. Kakva je zamisao kuhinje rajskih konaka? Ja sam recimo imao rodbine na selu, puno babe, dede, stričeve, strine i tamo odeš i jedeš tu domaću hranu. Ideja je da kada dođeš ovde, kada dođu ljudi ovde, da se osete zaista kao da su došli kod neke rodbine, s tim da, kako ja to volim da kažem, rodbine ti normalno, kao ne gnjavete svojim problemima, komšija mi je ovakav, pa ne znam, bila loša godina, nekako ipak to treba da bude, da ljudi dođu ovde i da sve probleme ostave negde drugde, i da to bude jedna opuštena atmosfera. Kažem, samim tim hrana je, da kažemo, domaća hrana, nema mnogo filozofiranja, dobri sastojci, dobri stari recepti i to je to. Ok, ako neko baš hoće princes krofne, napravit ćemo, nije sporno, ali niko nije pored ovoga što ima tražio nešto drugo. I onda, kad imamo te, ajde kažemo, veće grupe, ako žele, možemo da im napravimo pored nekih drugih aktivnosti tipa obilazaka ovde raznih znamenitosti, da im napravimo taj neki team building, gde ih podelimo u grupe, damo im namirnice i to se uglavnom dešava ovde po dvorištu i svako pravi, jedni mese hleb, drugi, ne znam, krčka se paprikaš, treći prave pite, ovi prave salate i na kraju sve to pojedu. Što je, kaže, meni jako zgodno, ne moram ja da pravim. Smanjiš potrošnju, ali ideja je da smo u gostima kod rođaka sa sela. Ja to tako doživljavam. Nešo, sad je pravi trenutak da te pitam i zamolim za možda i savjetodavan odgovor, kao nekog merodavnog, posebno posle višegodišnje medijske avanture zvane Lepi Brka. Pa dobro. Gastronomija je jedan od ključnih karakteristika našeg seoskog turizma. Gotovo se nameće kao nekakav brend. Mogu bi da bude. Kakvu bi hranu domaćini trebalo da prave? Čega bi trebalo da se pridržavaju? Evo, upravo to. Neka rade ono što najbolje znaju. Ne treba sad izmišljati. Mislim, da li je neko sa srpskog sela otišao kući gladan? Je se to desilo nekada? Nikada. Ne. Znači, ne izmišljati toplu vodu. Malo tamo setiti se, baba pravila ono, što kažu bakini recepti. Stvarno, previše se troši ta fraza po bakinom receptu, ali to je zaista to. Mislim, zimi, pričali smo sezonski, šta se zimi sprema? Podvorak, ne znam, prebranac, ta malo jača hrana. Leti, naravno, kad ima mnogo više toga, opet nešto drugačije. Na proleće, kad se pojavi sremuš, pa onda ima sremuš, ima koprive. Zelje. Zelje, tu pa, mislim, evo mi sad da krenemo, naći ćemo nešto jesti ovde i može da se napravi obrok, još uvek. Tako da, i to je ono što se traži. Ljudi su zaboravili da hrana, namirnice, mogu da se nađu u prirodi. Zaista, rastu tu, što kažu, za džabe. Ili ima ručak za džabe? Pa ima, ajde da se prošetamo po livadi i to je to. Ne treba mnogo filozofirati, samo treba krenuti i raditi, to je cak. To je ta priča. Pa dobro, ljudi malo, ja mislim da mi generalno imamo taj problem, ne kapiramo u stvari šta imamo. I to je ona priča s početka, kada je počela ova priča sa zrajskim konacima. Ko će ovde da ti dođe? Šta tu ima? Ljudi vole da idu na more, vole da idu u inostranstvo. Vole. Ali ljudi vole i ovakve stvari. Tako da, malo tog samopouzdanja kad bi stekli, a imamo utisak da ga stičemo, jer sve više, zaista ono, što kažu, mlađih ljudi kreću na ovu stranu, ili se vraćaju, ili dolaze, i ipak donose neke nove ideje, što, kažem, ali osnovna ideja treba da bude, hajde vidimo šta imamo, jer imamo mnogo toga, i da to prezentujemo na neki dobar način, evo, kao što je to ovde slušam, malo staro, malo novo, malo Mikonos, malo šta god, malo Vojvodina, malo, Šumadija, i onda to tako upakovano mora da funkcioniše. Mora, jednostavno. Iz rajskih konaka je teško otići od količine hedonizma, ali zato je lako doći do njih, kad smo vam mi izdvojili sve što bi trebalo da znate.
Nešo, čekaš nas kod nesvakidašnje atrakcije rajskih konaka, smeštene na bogovskom mestu. Na savršenom mestu. Ovo, ja moram da priznam da ne znam ni kako se zove ova naprava, ali znam čemu služe, a treba i drugi da saznaju. Dakle, ovde ima jedno ložište, tu se lepo upali vatra, ona je u vodi, tako se greje ova voda, ovde lepo imamo stalak za čaše, šta god ko voli da pije, i tu se lepo onako zimi, u toploj vodi sedi, možda pada sneg, u stvari najzanimljivije jeste da je što hladnije napolju, da pada sneg onako, a onda može da se sedi ovde da se uživa. Sad, kome koji vidi kod govara. Tako da, to je opet onaj wellness o kom smo pričali. Ne mora samo u šetnje da se ide, može da se uživa i na ovaj način. Slažem se. Treba imati hrabrosti, zimi ući i izaći iz bačve. Moram da priznam da svi kažu koji kad izlaze da nije tako strašno. Valjda se ta temperatura akumulira nekako. To je kao kad iz saune izađeš na hladno, pa kao ne osjećaš tu hladnoću. Tako da ove zime planiram da dođem kad baš bude bilo hladno, da se čeličiš. Sam sebi namestim ovde i da isprobam, pa ću onda iz prve ruke znati o čemu se radi. U prošloj epizodi naša ekipa je posetila eminentnu destileriju rakije Prodanović u Pranjanima sa tradicijom od preko 140 godina postojanja i upoznala se sa njenim proizvodima. Imali smo čast da sa domaćinom destilerije, gospodinom Milutinom Prodanovićem, degustiramo glavni brend rakiju šljivovicu nazvanu Misija. I šta da vam kažemo, jedinstvena aroma koja fascinira, čini vas moćnim i koju ćemo dugo pamtiti. Pitali smo Milutina u kojoj formi funkcioniše saradnja sa domaćinima iz Rajskih konaka. Upravo smo povezani sa Rajskim konacima, tako da sve ture koje dođu u Rajske konake, mi smo im neizbežna destinacija i ja ih obično povedem do aerodroma gore i ispričam im o misiji Halijard, jer brendovi moji nose ime po toj misiji, onda bi bilo šteta da ne odu 3,5 km odavde i ne pogledaju to uživo. Istorijski trenuci za pamćenje iz istorije našeg naroda, jer pokazuju koliko smo kvalitetni kao narod, pa da odamo počast na spomen obeležju misiji Halijard. Gospodine Milutine, doveli ste nas do spomen obeležja. Zaista impozantno mesto i zbog istorijske težine i zbog lepote prirode koja odavde može da se sagleda. Upravo tako, nalazimo se na Galovića polju. Ovde je u avgustu 1944. godine napravljen aerodrom od kamena oblutka koji je izlačen iz lokalnih reka Čemernice i Plane. Seljaci su mobom to uradili i tu su sletali avioni Dakota D3 koji su učestvovali u Halijard misiji na spašavanju pilota oborenih, padobranaca i svih onih koji su trebali da se evakuišu iz Pranjana za Bari. Ta operacija je počela krajem avgusta 1944. godine. Trajala je nekoliko dana i odavde je spašeno 720 ljudi, od kojih 520 pilota. Ostali su bili učesnici misije i neki lokalni stanovnici koji su otišli za Bari, a kasnije za Ameriku. Ovde je pre nekoliko godina u spomen na taj događaj napravljen ovaj spomen kompleks i tu je napravljena ista takva pista koja je bila, samo ovog puta je zemljana pista, dužine 640 metara gde mogu da sleću manji sportski avioni. Vi ste i porodično vezani za misiju Halijard. Moj deda i moj najstariji stric su direktni učesnici u misiji Halijard. U našoj kući porodičnoj je boravio komandant misije, pukovnik McDowell, koji je odatle, da kažem, komandovao celom tom misijom, nadgledao celokupno prikupljanje pilota i kasnije evakuaciju. U spomen na taj događaj svake godine ovde se organizuje u organizaciji fonda Halijard proslava koju uglavnom prisustvuje američki ambasador sa svojim stafom, gde se evociraju uspomene na Pranjance koji su učestvovali u toj misiji, koji su spašavali američke pilote, na jugoslovensku vojsku otadžbini i naravno na generala Dragoljuba Dražu Mihajlovića koji je sa srpske strane zajedno sa Zvonkom Vučkovićem komandovao tom misijom i koja je bila najuspešnija misija gde su svi oni koji su oboreni, izlečeni i spašeni.
Ovo je prvo spomen obeležje takve vrste u ovom delu Evrope, a snimak dronom iz vazduha otkriva njegovu posebnu simboliku. Nastavljamo razgovor o poslovanju započet u prethodnoj epizodi, a tema je da u rajskim konacima mogu da se organizuju i razni seminari, radionice, tematske ture, team buildingsi i drugi skupovi. Kadar u kome se sada nalaziš najbolje opisuje prostor u kome se sve to odigrava. Vidim da ovde ima sve što je potrebno za veći broj zvanica. Pa dobro, za početak dobro je da bude lepo vreme, onda sve to može se dešava ovde u ovom dvorištu. Imali smo nedavno proslavu godišnjice emisije Halijard i imali smo recimo posle 15 dana promociju Bitefa ovde. Došli su novinari autobusom, povezali smo priču. Bitef ima svoj moto ove godine koji je nekako u skladu sa pričom ovog kraja. Imali smo čak i jednu malu radionicu, opet pravili smo onu proju sa prazilukom i tako. I deluje mi da je čak i bilo uspešnije cela ta prezentacija upravo zbog toga što smo bili u ovakvom ambijentu. Ti si ovde uključen u razne akcije i dešavanja, posebno po pitanju gastronomije i nameće se konstatacija da gosti odlaze zadovoljni. I vraćaju se. Tako je, i dovode nove goste. Apsolutno. Reci nam, koliko ti ta nasmejana lica po odlasku znače? Pa, mislim, to je znak da si dobro radio posao. Mislim, ne možeš naterati ljude da odu nasmejani, a da zaista nisu sretni. Jednostavno, u krajnjoj liniji nema ništa gore od nezadovoljnog gosta. I u krajnjoj liniji, čak i ti što odu nezadovoljni, ti govore nešto o tebi. Odnosno, naučiš nešto od njih. Jer možda su imali potpuno opravdani razlog da budu nezadovoljni. A možda su prosto zalutali i ovo nije mesto za njih. Ima i takvih ljudi. Da li si razmišljao da u tvojoj mionici napraviš nešto ovakvo? Pa da, to je neki plan, jedino što sad malo birokratiju da izdržimo, pa da krenemo u radove. Znači obećavaš, 300. epizodu snimamo kod tebe. Pa dobro, evo, obećao. Šta mi teško da obećam? Današnje druženje završavamo opuštanjem uz bogatu i autentičnu trpezu, sa koje smo u prošloj epizodi probali proju sa prazilukom i mokru pitu sa šljivama i orasima u kombinaciji sa mladim kajmakom. Brko, šta mi savetuješ? Odakle sad da krenem sa posluženjem i kojim redom? Odakle da krenem, kada se povučem i kakvu odbranu da odigram? Znam da ovde ima bezbroj staza za pešačenje i... Pa, znači, prvo jedna dobra šetnja, jedno 5 km. Na koju god stranu da kreneš, ajde sad, što se kaže, kreneš malo od ovog hladnog predjela, malo kajmaka, malo sira, malo ovog suvog, pa onda supa, pa onda može tu malo gibanja. Mislim, nema potrebe da sad tu bude nekakvog, protokola, znaš, jeste gladni, jeste, evo jedite, izvolite, kako god, kojim redom god želite. Kad sam došao ovde, moram tako da kažem, u četnički kraj, ne smemo da preskočimo gibanicu, još kad ovako bogato izgleda. Neki od najboljih gibanica u životu jeo sam ovde, u Takovskom kraju. Primetio sam da gibanice u zapadnoj Srbiji često služe sa kajmakom. Da li postoji neki poseban razlog za to? Kao, ispostili smo sir u filu, pa da nadomestimo sa kajmakom. Pa ja ne vidim problem u dodavanju kajmaka u bilo šta, tako kako tu možeš da pogrešiš? Da pređemo na supu, da unesemo i nešto kuvano i zdravo. Pileća supa s rezancima, kako? To ti je to. Omiljena. Ček. Nećemo da preterujemo, ima svega. Taman. Evo ga. Da li je ovo zeleno peršun? Pa pazi, ovde svega ima malo peršuna, malo celara, ovih stabljike od celara, malo mirođija. Nema tu da fali. Dugo nisam jeo domaću supu. Jeste. Često kažem, kad me oduševi neko jelo, da budi iz mrtvih. Ovo je to. Sidu leče. Kakva aroma. Baš okrepljujuće. Kuvano jelo u pravom smislu. Nešto na kašiku. Stvarno si majstor. Pa dobro, sad, opet ja moram da kažem, većinu ovih stvari je pripremila Sneža, ona je ovde alfa i omega. Ja se potrudim da ovaj deo gostoprimstva, ajde, bude kako treba, ali Sneža je tu onako gospodar iz senke. Ozbiljno, Vlada. Prenesio je sve pohvale od mene.
Više puta smo rekli, ali jeste ključ svega u jednostavnosti. Kvalitetne namirnice, bez neke filozofije u pripremi i začinjeno sa gostoljubljem kao ovaj gulaš. Čekaj, ajmo onda ovako, prvo malo pire krompira, to... Pazi, gulaš je postao nacionalna stvar kad su ljudi shvatili da je to savršeno jelo, da se ukusno pripremi neki komadi mesa koji prosto, onako, moraš malo da ih... Šta bi s njim inače? Pa, gulaš može da se napravi praktično bilo čega. Klasičan svinjski gulaš, puno luka, nešto mesa. Ne, ima te dve škole, kaže, koliko luka, toliko mesa, a ja znam i onu školu duplo više luka od mesa. E sad, da bi on bio ovako lepo kremast i sočan, to je u stvari sve raskuvani luk. Da ne uvredimo komšinicu, uzet ću parče hleba. Već znam da je ukusan. Možda nije pristojno, ali moram da umočim u ovu čorbicu od luka. Kako god, slobodno. A meso premekano. Brutalno kako je dobar. Pa to ti je to. Tako mora. To je krčkanje i malo ga pogledaš, ono pa... A najslađe je krčkanje kad dođu gosti pa se spoji druženje i kuvanje. Vrlo česti gosti ovde su porodice. Znamo na što liči život po gradovima. Kako da ne? Ove pojeo hamburger tamo, ove nije doručkova, ove ne znam nija šta. I onda kad dođu par dana ovde zaista sednu, imaju priliku da se upoznaju, znaš, ponovo, kao, sine, drago mi da se upoznamo, gde si ćerko i tako. I to je neka vrsta terapije. Slažem se. To je taj wellness, znaš kako kažu. Pomešao sam ga namerno s pireom. Ma sve mi je jasno, tako i ja volim. Odličan spoj. Ne treba ni hleb, ali ja ga ipak neću preskočiti. Dobro, hlebom omažeš tanjir. To ti kažem. Što kaže naslov filma, majstori. Kažem ga jer gulaš najčešće ne bude ovako dobar. Ovaj će mi, boga mi, ostati u pamćenju. I da se podsjetimo najvažnijih informacija o domaćinstvu Rajski konaci. Već sam se dobro upoznao sa lepotom i gostoljubljem ovog dela zapadne Srbije i ono je danas u Rajskim konacima zaista doživelo kulminaciju. Nemoj da misliš da lažno laskam. Dobro je, Vojvoda, okej. Međutim, moram nešto drugo jako važno da primetim. Ceo dan te gledam nasmejanog i sa dobrom energijom i rekao bih da si promenom sredine i životnog puta uspeo da nađeš mir i sreću u jednostavnom i prirodnom. Zaista primjer pojedinca koji inspiriše. Mene sigurno. Domaćinima Rajskih konaka prenesi pozdrave i sve komplimente. Voleo bih da sledeći put dođemo u tvoje domaćinstvo. A do tad, dragi gledaoci, pravac u Rajske konake. Ovo mora da se doživi i proživi. Nije dovoljno samo da se gleda preko TV ekrana. Pa, ja se svakako zahvaljujem na lepim rečima. Samo da ne bude ono Vojvoda Serdare, to da probamo da izbjegnemo. Drago mi da ste bili, dobra ste ekipa, dobri su momci. Nadam se da ste zaista uživali. Šta da kažem, možemo da se vidimo za par godina tamo ispod Subila, a ovde ste uvek svi dobrodošli, ne samo vi, nego i svi koji gledaju ovo. Nadam se da smo uspeli, makar malo ove atmosfere ovde da prenesemo i da otprilike ljude vide kako to izgleda kad se ovde pojaviš. Evo vi na par sati, a sve druge pozivam barem na neki produženi vikend. Lepi Brko, hvala na svemu. Svako dobro i sretan put. Hvala, vidimo se.